Dragi moji, drage moje, sada su na redu pridevi, druga vrsta reči nakon imenica. Šta označavaju pridevi? Pridevi su reči koje prate imenički pojam i bliže ga određuju, opisuju na neki način. S tim u vezi oni se najčešće zapravo slažu sa imenicom u rodu, broju i padežu. Ako ja kažem rečenicu, lepa devojka, pridev lepa se slaže sa devojka u kojim kategorijama? Rod ženski, broj jednina, padež nominativ. Ali ako bih rekao lepom devojka, ono se ne slaže u padežu. Ili ako bih rekao lep devojka, ne bi se slagalo u rodu. Ako bih rekao lepim devojka, ne bi se slagalo čak ni u broju. Da se vratimo na prideve. Pridevi se prema značenju dele u 5 kategorija. Ono što se učilo kod učiteljice jesu opisni, gradivni i prisvojni pridev, a onda se u 5. razredu uče 2 nove kategorije, to su mesni i vremenski. Opisni pridevi označavaju kakav je neko, odnosno nešto, recimo lepa, žena. Gradivni pridev od čega je napravljen, od zlata, zlatna. Prisvojni čije kome pripada, školski, ili, na primer, Ivanin. Mesni pridev gde se nešto nalazi. Gornji prozor, dakle to je prozor koji se nalazi gore. I vremenski pridev kada se nešto desilo ili opisuje imenicu koja se smešta u određeni vremenski okvir, a to je recimo današnji kontrolni zadatak, jer se on održava danas. Ono što bi trebalo da zapamtimo jeste da se, na primjer, prisvojni pridevi pišu velikim slovom kada su izvedeni od ličnih imena. Anin, Marin i tako dalje. To su sve Marin, Anin i tako dalje. Isto tako mora da se vodi računa kada se gradi od prideva koji se završavaju na c, da tu dolazi do palatalizacije. Na primer, Ljubičin. I to je jedna od važnih stvari. Pridevi, osim roda, broja i padeža, poznaju još 2 kategorije gramatičke. To su komparacija i to je pridevski vid. Komparaciju kao kategoriju dele sa prilozima, a pridevski vid je inherentno, odnosno basic, tiče se samo prideva. Dakle, bukvalno pripada samo pridevima. Komparacija je naravno odnos prideva po stepenu koliko sadrži tu osobinu. Brz, brži, najbrži. Pritom treba da vodimo računa da se nepravilna komparacija javlja i u srpskom, a ne samo u engleskom, recimo good, better, the best. Tako imamo dobar, bolji, najbolji. Zašto je ona nepravilna? Zato što koren reči nije isti u sve 3 reči. Dakle, brz, brži, najbrži, došlo je do jotovanja, ali je to ta reč, ali dobar, bolji, najbolji, potpuno drugačiji koren. Treća kategorija, naravno ovde pravopisno vodimo računa o tome da se pridevi koji se počinju na j, najjasniji, pišu sa 2 j. Poslednja pridevska kategorija jeste pridevski vid. Jako čudna i teška kategorija za usvajanje, pre svega zato što se u savremenom srpskom jeziku ne koristi. Ovde se potkrala mala greščica, to jest mala greška, evo pleonazma, koju ću ovde ispraviti. Dakle, pridevski vid postoji kao neodređeni i određeni. U savremenom srpskom jeziku možemo ga prepoznati jedino kroz prideve muškog roda, dok se za ostale rodove to prepoznaje suštinski preko akcenata i akcenatskih dužina, ali opet to nije nešto što nas treba sada da brine ovde. Šta znači neodređeni vid? Neodređeni vid vam je poput neodređenog člana u engleskom jeziku.
Određeni vid vam je, s druge strane, određeni član u engleskom jeziku. Ali u srpskom to izgleda ovako. Pridev u neodređenom vidu se završava potpuno normalno, kao što ga i poznajemo. Dobar čovek i taj čovek je dobar. Određeni pridevski vid ima nastavak i. Dakle, dobri čovek. U smislu gramatike, odnosno pisanja, prepoznajemo po ovom i na kraju. Šta nam to znači na nivou same semantike, odnosno značenja rečenice? Neodređeni pridevski vid koristimo kada prvi put nekog vidimo i imenujemo, pa je to neki dobar čovek je došao, some good man came ili a good man came. Ali određeni vid vam je taj dobri čovek je ostao 3 sata. Kao u engleskom that good man ili the good man stayed for 3 hours. Dakle, neodređeni vid koristimo kada prvi put imenujemo nekog, u svim ostalim situacijama ćemo koristiti određeni vid uz prideva. Evo još jedan primjer neodređenog vida, a to vam je kada imenujemo nekog pa kažemo taj čovek je dobar. Nećemo reći taj čovek je dobri. Dakle, to je neprihvatljivo i po tome znamo suštinski da je ovo određeni vid, pa će on ići ovde, a ovde neodređeni. Dakle, njega gramatika i značenje blokiraju da ova konstrukcija bude upotrebljena tu. Jedini izuzetak jeste pridev mali, koji se kao takav završava na i, pa nam je on našem uhu normalan, da tako kažemo. I onda možemo reći da je taj čovek mali, a nemamo varijantu da je taj čovek mao, kao što imamo zao i zli. Samo ću na kraju dodati da je komparativ prideva je uvek u određenom vidu. Kao i svi pridevi na i. Zašto? Pa jer se završavaju na i. Komparativ je brži i superlativ je brži. Oni su uvek u određenom vidu. Eto, to bi bilo to što se tiče prideva, onako najsažetije. Hvala.